Dečija graja na ćošku ulice Marije Bursać i Cetinske na novosadskom naselju Adice danas se čula više nego ikad, jer su mališani dobili prvo javno igralište od oko 280 kvadratnih metara sa ljuljaškama, toboganima i drugim spravama za igranje. Kako ti se sviđa ovde? Je lepo? Da. Šta ti ovde najinteresantnije? Šta ovde sve ima da za igru? Ljulja. Super, deca je puno, igraju se fino. Jel vam se sviđa ovo igralište? Da. Šta vam se najviše sviđa? Ljulje meni. Kako? Ljulje. Ljuljaške? A tebi? Tobogan. Najviše mi se dopadaju klackalice. A tebi? Meni je najlepše sve ovdje, ne mogu da izaberem šta mi je najlepše. Iznos donacije kompanije Schneider Electric Hub je 25.000 evra, a u realizaciji su učestvovali fondacija Ana i Vlade Divac i grad Novi Sad, koji se pobrinuo za odgovarajuću propratnu infrastrukturu kako bi deca bila bezbednija. Veoma je važno da naša deca imaju prostor na kom mogu da provode svoje slobodno vreme, to je veoma važno za njihovo odrastanje i grad Novi Sad svakako da to prepoznaje i evo sama činjenica da je 2014. godine od 2021. godine izgrađeno čak 55 novih dečijih igrališta, 45 teretana na otvorenom i 5 street workout terena. Fondacija Ana i Vlade Divac u zadnje 17 godina je opremila, rekonstruirala ili izgradila preko 285 objekata za obrazovanje, kako deci, tako i omladine. Nama je uvek čast da radimo sa dobre prijatelje, sa dobre partnere. Mi smo dosta mlada kompanija, mlada po godinama, negde prosek godina naše kompanije je 36-37, posledično oko 700 mališana su deca naših zaposlenih, tako da nema većeg motiva za nas da činimo ovakve stvari od toga. Dečije igralište u Adicama je jedno od 9 izgrađenih igrališta u Novom Sadu u ovoj godini i kako grad ističe, u planu im je da deca svakog novosadskog naselja dobiju mesto za igru i bezbrižnije detinjstvo. Zato pozivaju sve društveno odgovorne kompanije da slede primer Schneider Electric Hub-a i ulažu u bezbedniju i lepšu lokalnu sredinu.